Ćao Mačići, dobrodošli u pitanja i odgovore. Ima ih koliko hoćete, ovo, Igor nije normalan. Ja, brate, kako imaš vremena za ovo da pratiš i da mene to... Dok smo uvijete. Da, dok se... Da, čekaj, imam neko... Evo ga. E, dobro. Znači, pitanja i odgovori. Danas, za sve vas koji ste imali da pitate baš sve i svašta, koliko ja vidim, onako sam preletela ovaj... Baš sam preletila pitanje, ajde da počnemo odmah. Milica Ivanović, pozdrav Goco, šta misliš, da li čovjek može da ostane normalan posle nekog dugog lošeg perioda bez pravih prijatelja i porodične podrške? I kako se izboriti sa sputavanjem okolini i šta je po vama opis femme fatale? Moram nešto da vam kažem. Sve je u nama, bez obzira na to što to zvuči kao neki motivacioni govor nekog ovog life coacha. Da, oni su rekli esenciju samo do toga treba doći i u praksi. To je mnogo teža stvar. Šta to znači? To znači da nemate vi problem sa okolinom, nego imate problem sa sobom, imate problem da ignorišete uticaj okoline. Jer nije okolina nešto što nas samo određuje. Mislim da je izuzetno važno da budete sigurni u sebe, da tražite svoj put i da ga zacrtate. Sad ja ne znam konkretno vaš slučaj, da li ste vi nekome stali na žulje ozbiljno, nekoga oštetili, nekoga povredili. To je, ali pričamo o nekom, ne postoje nesrećne okolnosti kao, eto, svi su me izdali, svi su... ljudi su prosto takvi kakvi jesu, nisu idealni i imaju tendenciju da vam zabijaju nož u leđa i na to treba biti spreman. Ne izdaju nas ljudi, nas izdaju naše očekivanje od njih. Prema tome pokušajte da ne očekujete previše ljudi koji vas okružuju. Porodica bi trebalo da bude utočište, ali vrlo često se dešava da zbog nekog vaspitanja starog ili ne znam čega, da ja sam bila svedok tome da recimo imate slučaj da, u stvari poznajem ženicu koja je kad se udala rekla i rekli su roditelji: e, sad si se udala, ako rešiš da se razvedeš, nemoj da nam dolaziš, za nas i mrtva. Mislim, hoću da vam kažem, od goreg ima gore. Tako da pokušajte da od svog života ne očekujete previše. Mi očekujemo od okolnosti i od života mnogo. A zapravo treba na tome da se radi i treba sebe da našponujemo na to da od svog života izvučemo maksimum. Neće vam niko pružiti ništa tek tako. Sve mora u životu da se zasluži, na svemu mora da se radi. Pitali ste me za femme fatale. Ne znam, mislim da bi možda muškarac mogao to. Mislim da su femme fatale, evo sad ću vam reći. Šta mislim da je za muškarce femme fatale? Femme fatale su žene koje u svom ponašanju su kombinacija kurve i devojčice. Zašto? Zato što muškarci obožavaju da štite, i tu igra ulogu ta nezaštićena, naivna, slatka devojčica, a obožavaju kurve, naravno. I ta kombinacija žene je za mene femme fatale. Imate takvih primjera baš mnogo, analizirajte. Marilyn Monroe. Tako svaka devojčica, zaštiti me, ali ne mislim kurva sad kao, nego to preseksi svoje, mislim, kad kažem kurva, molim vas da pogrešno razumemo, ne mislim na prostitutka, nego mislim na to senzualno ponašanje i to strašno sam, eto, to je to. Mislim da muškarci su izuzetno slabi na tu kombinaciju žena. Kad sam ja u pitanju, samo dva poreva imaju. To s tome sam već pričala. Ili da me unakaze od batina, ili da me unakaze od nečeg drugog. Eto, to je to. Sweet Srbija. Kako bi vas pitala nekulturno dete, da li voliš zlatne retrivere, god su sve najbolje? A nema nekulturne dece, ima samo nekulturnih roditelja. Ali svako dete ume da bude, da ispadne u nekom trenutku nekulturno. Ja sam opet u jednom od svojih vlogova pričala o tome da ne volim da sudim o nečemu, jer, kako bih rekla, ko zna koliko moje puta dete je bilo idiot, mislim, u nekoj situaciji. Ja se trudim da vaspitam jedno kulturno, fino, lepo vaspitano dete, ali svi smo pravili gluposti, imali greške, kako bih vam rekla, ne mogu ja iz jednog nekog
neke epizode da o nečemu sudim. Ali mislim da svako dete može da se dovede na meru stvari. Samo mora da ima uporište u svojoj porodici za to. Ne može škola, ne mogu psihijatri da nam vaspitavaju decu, ne mogu da nam vaspitavaju decu u nastavnici. To su ljudi koji imaju svoje probleme i svoje živote. Mi treba da ih vaspitavamo. A mi očekujemo da će to svi drugi oko nas, prvo mediji, društvo. Deca su nam nevaspitana zato što nam je društvo. Ne, deca su nam nevaspitana zato što smo mi nevaspitani. Tačka. Da li voliš zlatne retrivere? Obožavam životinje i zlatne retrivere. Nikad ga ne bih držala u stanu jer mislim da je to veliki pas i da mu je potrebno da šeta, da trči, da bude slobodan, ali izuzetno ih volim. Ajmo dalje. Čekaj, stani. Aha. Ovo moram da otvorim. Ivana Mirković. Ćao, goce, mnogo mi je pomogla, verujem i mnogim ženama, devojkama, kad bi snimila vlog sa make-up za početnike, za dnevnu varijantu, i šta treba imati, to nešto osnovno od make-upa, jer želim da obnovim moju šminku, sve je zastarelo, a uopšte nisam u toku šta je dobro, ili ne mislim da baš ti to možeš najbolje objasniti. Hvala napred. Nisam sad, verovatno misliš. Možda mislim. Da, okej, okay, svejedno. Napravit ćemo jedan vlog, imala sam to u planu da vam pokažem kako da se našminkate sa minimum šminke za svaki dan, da izgledate uvek pristojno i da imate neku paleticu malu sa sobom, da ako negde idete posle posla, da možete da dodate nešto i da izgledate top za večernji izlazak, pokazat ću vam to. Ali evo, samo da nađemo vremena da to snimim, nema problema. Nikola Asković, zanima me šta misliš o nafuranosti, to jest, da li je to loša osobina za mene, nije, ali iskreno zanima me kako bi reagovala na nekog ko je nafuran. Pa ne znam šta ti znači, pretpostavljam da misliš prepotentan, nafuran u današnje vreme može svašta da znači. To je u slengu, pretpostavljam, sinonim za prepotentan, preozbiljno sebe shvata, misli da je više od onoga što jeste, i tu dolazimo na to da svi smo u nekom trenutku u životu, još kao klinci, najviše naforani, mislimo da sve znamo i da smo najbolji u svemu. Onda nas život demantuje, pa nas onda oblikuje, malo okolina, malo porodica. Tako da, ja sam u principu lik koji prašta sve ljudske slabosti, i mislim da je to potpuno okej. Mislim samo da svaka naforenost, uobraženost mora da ima ozbiljno utemeljenje. Šta to znači? Da ako si nafurnikaš i tako se malo prepotentno ponašaš, mora postoji neki razlog za to. Znači, ni tad mi to nije lepo, ali kao, eto, najbolji sam ono u ne znam čemu i malo sam tako, malo sam siguran u sebe. To mi je okej. Okay. Ali biti nafuran na način, kompletno sam idiot, u svakom smislu, na svakoj ono bazi svog života, loš sam đak, loš sam prijatelj, roditelje izluđujem, ali sam kao strašno nafuran, kao šta je bilo klošari, to mi je ono potpuno bez veze. Ne može bez pokrića. Pa da, sve u životu mora da ima pokriće, to je moj stav u životu. Marija Jovanović. Imam jedno pitanje za tebe, Goco. Dosta pratim tvoj kanal, pa tako i emisije gde si gostovala, i ne mogu da ne primetim jednu stvar koja me baš iznenađuje. Kada te gledam u nekim drugim emisijama, deluješ pomalo kao lujka, neozbiljno dosta i nekako iritantno, ali kad uđem na tvoj kanal, slušam toliko predivnu ženu koja ima dosta toga pametnog da kaže, od koje mnogo naučim i dobijem motivacije da budem bolje u svemu. Pa me zanima kako je moguće da se tolika promena desi. Nisam imala nameru da uvrdim pozdrav. I sad kaže Senđo97, kod kuće na svom terenu okružena voljenim osobama, apsolutno tačno. Televizija je mesto gde volim da provociram i da iritiram. Da, baš volim, zato što sam vrlo često okružena iritantno dosadnim i glupim ljudima koji me pitaju potpuno idiotske stvari, koji insistiraju na nekim senzacijama koje vrlo često uopšte ne postoje. I onda se ja odlučim da budem ono bezobrazno odvratna. Često. Bezobrazno, ono, iritantna, idem iz pozicije... Idem iz pozicije, ok, pitaš me glupost i tražiš da je glupost, evo ti, i onako to ljudi samo žele da čuju. Moj vlog i moj YouTube je, to sam već jednom rekla, moja kuća, i ovde ste u mojoj kući, vi koji ovo gledate, a ja sam u svojoj kući ovo što jesam. Mislim, hvala ti za ovo pitanje, interesantno, i vrlo si to lepo primetila. U suštini, kako u kojoj emisiji? Ima emisija gde sam
ovakva, zato što me ljudi pitaju ovakva pitanja i takav je tip emisije i volim da pričam sa ljudima koji su interesantni i koji se ozbiljno pripremaju za svoj posao, a kada me intervjuiše neki priučeni, ne mogu ga nazvati novinar, jer novinar je ozbiljno, ozbiljno zanimanje, ali neka priučena spodoba koja me pita potpuno idiotarije, i onda me to malo ono iziritira, i onda ja postanem... U stvari, trudim se da obesmislim taj kontakt sa besmisleno glupim ljudima. Eto, to je to. Dobro, Sara Popović, danem neki Kleopatra make-up look, ako će neko to dorodija da izgleda top, to si onda ti. Ajde, probaću. Ali Kleopatra look je za maskiranje, za nije vam to da nosite svaki dan na neki event. Znači, ne možeš da ideš u grad tako. Ali pokazat ću vam da ima fora i da uključite neke te Kleopatra fore i u taj neki večernji make-up. Ne može baš da se ide preko dana na posao sa tim. Radmila Mijatović, da li bi mogla u jednom videu da nam pokažeš sve proizvode koje koristiš za čišćenje nego kože lica, kao i da nam kažeš na koje tretmane lica ideš i koliko ih često ih radiš. Molim i ostale da lajkuju ove komentare ako bi želi da Goca snimi ovakav video. Pa kaže Dusiće Joci, ovo je bilo fantastično, ja sam Gocu videla uživo na Adi, bez trunke šminke i žena ima fenomenalnu kožu, bukvalno i blista. Nikita 2802 kaže, da stvarno, da li bi mogla da nam kažeš koje proizvode koristiš u vezi nege kože i gde ideš na tretmane, to nas jako interesuje. Jao, žene. Napravit ću jedan vlog o tome, ne mogu to da vam odgovorim ovako, ali u svakom slučaju mogu vam reći samo šta je bitno za kožu, to je bitno je da ne pušite i ne pijete, jer ja ne pijem alkohol i ne duvanim nikad u životu, nisam to ni čak ni probala. To je izuzetno važno za kvalitet kože, to je jedno, a drugo, što bi rekla Josipa Lisac, više sam namazala na lice nego na leba. Koristim onako vrlo često, u stvari koristim kvalitetne i odabrane proizvode. To što nešto skupo platite ne mora uvek da znači da je kvalitetno, može samo da bude puno konzervansa i da platite ambalažu, ime i onog ko reklamira proizvod. A što se tiče tretmana lica, ja idem na nekoliko mesta. Evo, to ću da kažem sada, pa ovo će vam biti lakše. Kad je u pitanju mezoterapija, higijenski tretmani, znači to čišćenje kože, ne znam, aqua peeling i šta mi već sve tamo Dušanka radi, idem u kliniku kod Jane, Jana Bacijalo, piše se IOANNA klinik, možete da ih nađete na netu, vrlo vam je lako. Kod nje radim botoks tu, da se ne mrčim previše. Kod nje radim hemijske pilinge, dubinske mezoterapije za podizanje tonusa kože. Kod nje radim većinu stvari. Drugo mesto koje posećujem je kod moje drugarice Sanje, koja drži salon koji se zove Ocean. Možete naći na Instagramu sanja_ocean. Ona stvarno ima laganu ruku i ona radi te neke neinvazivne metode. Treće mesto na koje idem na epilacije, na microblading obrva, inače sam, znate i sami, jako osetljiva na obrve i ono, googlala sam godinama, ako ću raditi microblading, da to ne izgleda kao da sam hemijskom, kao da mi neko hemijskom olovkom iscrta ovako na pola čela obrve. I našla sam mesto, zovu se Stars Aesthetic Studio, nalaze se u Bijeljini i zaista tamo rade fantastično svoj posao i oni imaju fantastičnog kozmetičara, imaju fantastičan spa, tako da eto na ta tri mesta odlazim i trudim se da ne pravim mešano meso. Odnosno, ja sam odana i verna svojim ljudima koji se brinu o mom licu, o mom telu, o moje koži i nisam od... Često mi me zovu raznorazni neke klinike da mi ponude besplatne usluge. Ja kada sam zadovoljna idem tu i ne igram se sa svojom kožom. Nisam u fazonu, ja ovde besplatno trpaj puni za sve pare. Ne, to se ne radi. Tako da eto, a što se tiče samih preparata, eto to ću napravit ću jedan vlog, memorisat ću, napravit ću jedan vlog o tome kako izgleda nega kože u toku jednog dana. Eto. Slavica Korać.
Aha, Gocu, molim te, spomenula si uz put temu mišljenje drugih i da li si i da si imuna na to. Daj nam priče više i o tome. Imam osjećaj da i te kako imaš šta reći ili nas naučiti kako doći u to stanje, da si potpuno svoje i zadovoljna. 42 mi je godine, ja pokrivam područnike bore i tako dalje. Meni si predivna bez šminke i sa njom. Daj nam nešto o motivaciji, samopoznanje i tako dalje. Napred, hvala vrednice. Mislim da je za žene u današnje doba izuzetno važno da prestanete da gledate tuđe Instagrame gde su sve žene photoshopirane, gde su sve žene se predstavljaju idealnima, ne samo žene, generalno ljudi predstavljaju svoj život kao neku skupu bajku. Ja znam čak osobe koje iznajmljuju automobile da se slikaju ili pozajme sat od druga, ono, skup, pa se onda slikaju sa njim kao ruka na, ne znam, Mercedesovom volanu i kao skupa neka braja ili nešto. Mislim, hello. Osnova svega je da stanete pred ogledalo i da prihvatite sebe onakvim kakvi jeste. To je suština cele priče. Dakle, samopoznanje nije nešto što dolazi samo po sebi. Samopoznanje je nešto što mora da se izgradi i mora da se osvesti. Ne postoji ništa idealno na ovom svetu. Ja sam čula negde, gledala sam neki film, čini mi se, i neko je komentarisao kako je ovo jedna prelepa, idealna žena, a ovaj lik kaže, pokažite mi najlepšu ženu na svetu, ja ću vam pokazati muškarca koji je dosadio. Kome je dosadila, izvinjavam se. Pokazat ću vam muškarca kome je ona dosadila. Sve smo, čak i najlepša žena na svetu sigurno ima neku manu koju mi ne vidimo zato što ona sjajno prikriva, ali imate žena koje su fantastično lepe, imaju klempave uši ili imaju veliki nos. Ali su to prihvatili kao deo sebe i ne vidi to kao svoju manu koju bi trebale hitno da uklone, jer, Bože moj, reći će im neko da imaju malo veće uši. Mislim da nas trendovi teraju da ne prihvatamo starenje, da ne prihvatamo svoje telo koje menja oblik, htele mi to ili ne. Znači, nije vam isto telo sa 25, 35, 45, 55, 65 godina. Mislim, sve žene koje su imaju 65 godina su toga svesne. Ne može da bude isto. Zato što kako idu godine, fali vam kolagena u telu, kolagen nadomešćujemo time što nam se taloži masno tkivo, pa nam podiže jagodice i tako dalje, i tako dalje. Tako da mislim da samopoznanje dolazi od toga da vi kažete, ok, ja imam samo ovo pakovanje, ne mogu da ga promenim, ne mogu iz njega da iskočim, daj da vidim kad se pogledam u gledalo da uvek na sebi primetim prvo ono što mi se sviđa i što je na meni najlepše. Jer taj stav će na jedan potpuno podsvesan i potpuno prestani da mrdaš ruke zato što zaklanjaš svetlo ovo. Ali vidiš da se menja svetlo? Konjino. Ali Igor sve vreme. Pa da. Šta sam ono htela da kažem? Da se telo menja. Da. Znači, telo vam se menja tako da prosto menja oblik. Ne mogu da imam telo devojke od 20 godina i uopšte nisam nesrećna zbog toga. Divim se devojkama od 20 godina i volim da vidim lepo žensko zategnuto telo, zato se trudim da vežbam, trudim se da koliko god mogu jedem ispravno. Brate, imam stomak, nemam više stručić ovakav, rodila sam dete, kako bih vam rekla, ne mogu sad da očekujem da se skinem u kupaći kostim i da izgledam kao manekinka. Ja ne mogu, možda ima nekih žena koje gladuju, operisavaju se non stop, photoshopiraju se pa izgledaju tako, ali verujte mi da to jedan potpuni nonsens. Jednom sam čula jednu fenomenalnu stvar, Mira Banjac je to izgovorila i rekla je, sine, posle 40. godine biraš između lica i guzice. Kakvo ti je, kakva ti je guzica, takvo ti je i lice. Znači, ako vam je mršavo dupe i visi, visit će vam i koža na licu 100% i nema tog hijalurona i tog punjenja koje može da vam pomogne. Suština je da izgledate zdravo. Prihvatite svoje telo i prihvatite ono što je lepo na vama i kada to što je lepo na vama
ističete i volite, to će voliti drugi ljudi. Prvo će, vi ćete svojim ponašanjem i svojim stavom slati oko sebe tu sliku jedne pozitivne, lepe energije i niko neće na vama videti da li imate mladež ovde ili nemate. Onaj koji vidi, mislim, taj nije ni vredan vaš, ako je to prvo što vidi. To je tip čoveka ili tip žene koja uvek sve na drugima vidi ružno. U tom smislu, mislim da je važno upravo to, da iz svog stava o samoj sebi, svojim ponašanjem, to ne znači da imate ovolike guzove, ovolike noge, sad ću obučem minić. To je neukusno. To nije samopouzdanje. To je jedan neukus. Ali da obučete neku lepu suknju, usku, bez obzira to što ste buca, pa se ustručite malo nekim kajšićem, pa obučite neki lep sakojčić, pa istaknete dekolte, ali ne da izgleda kao da ste narodna pevačica, čuj mene, ružno ovo zvuči, ali kao da ste neka jeftina, ono, grozna osoba sa tih Instagrama i toga, malo samo naglasite taj dekolte, pa se malo lepo našminkate, mislim, to je sasvim legitimno i sasvim u redu. Jer lepota je ipak u oku posmatrača. I dolazi, to kako vas ljudi vide, ipak dolazi najviše iz toga kako se vi ponašate. Nije lako ignorisati to šta ljudi misle o vama, ali suštinski, da vi zaista, da vaše samopouzdanje, vaša energija, vaš dan zavisi od toga da li vam je neko lajkovao fotografiju i šta drugi misle o vama, to je jedan besmisao. Ti vas ljudi ne poznaju. Niko od njih vas suštinski ne poznaje. Možete budete najlepša osoba na svetu i da ste najodvratniji čovek na svetu, da ste najnesimpatičniji, onako gadniji, najzlobniji. Nije lepota sve u životu. Lepota je u vašem stavu, u onome što šaljete iz svog osmeha i svojih očiju. To je to. Budite pozitivne, volite svoje telo. Pogledajte film, zove se Jedi, moli, voli. Si gledao taj film? Jeste. Gde Julia Roberts sedi sa svojom drugaricom u Italiji i jede kao sumanuta neku picu, neku pastu, a drugarica joj kaže, ne smem da jedem, ugojila sam se, neće hteti Roberto ili Karlo, ne znam kako već se zove, da me pogleda. Ovako je gleda Julia i kaže, da li poznaš jednog muškarca i da li ti se ikada desilo da se skineš pred nekim muškarcima i da tom pogleda, kaže, obuci se, nema ništa od seksa, imaš celulit. Hello! Mi smo bolesnice. Nisu oni. Oni ne bi znali šta je celulit da im mi nismo objasnile. Nijedan muškarac to ne vidi. Nijedan muškarac na vama neće videti da li imate malo veće guzove. Ako to voli, to mu se sviđa. Sviđa mu se vaša energija, sviđa mu se to što ste senzualni, što se predajete, što uživate u tom nekom trenutku. Nebitno da li će da se ponovi. Uživajte sad u ovom trenutku koji imate. Ali će i tekako da primeti ako imate grozne nokte na nogama, ako ste zapuštene, prljave, smrdljive, to će da primeti, nemojte da sumnjate u to, evo, obojice ovako klimaju. Hello. Znači, higijena na prvom mestu. Ne šminka, ne veštačke trepavice, ne veštačke sise i sve ono što je veštačko. Na prvom mestu higijena. Nega. Nega. Da kada se skinete, da je vaša koža lepa, mekana, na dodir. A te guzove vidimo koliki su i dok se ne skine. Tako je, evo kaže Igor, te guze vidimo ih kad se ne skinete. I prosto, ako je vaša ličnost jača od vaših velikih guzova, koga na kraju boli uvo? Na kraju ima mnogo muškaraca koji vole velike guzove. Moj muž svaki put kad ja izgubim kilažoviće žujza, ovoliko ti dupeta fali. Tako da, eto, šta da vam kažem? Svašta ste me pitali, interesantnih pitanja je bilo danas. Aj, nastavit ćemo. Mrzim me da se preslačem, Igore, sada, pošto imamo još... Sakupio si, brate, ono... Ne mani me se. Držite se, žene i momci, i muškarci. Ako imate neko konstruktivno, neki predlog ili nešto što je zanimljivo, predlažite, ja ću se truditi to da vam učinim, ispunim.
Ono što nas čeka uskoro jeste taj giveaway gde ću zaista da malo iz svog šminkeraja, imam toliko paleta i toliko šminke, vreme da nekom nešto poklonim, da se neko služi, a ne da skuplja pršinu kod mene. Sve kvalitetno, da znate, i nije mu isteko rok trajanja. Tako da očekujte to u nekom od narodnih vlogova, ali ćete morati to da zaslužite. Morat će bude ili neki ćemo challenge da napravimo, možda ćete morati da se brutalno našminkate ili da replicirate neki moj look, ili još bolje fora da me imitirate, pa nek to bude duhovito, simpatično. Smislit ćemo šta će to biti. Vidimo se u sledećem vlogu, subscribeujte se ili bješte odavde ako baš vam se ništa ne sviđa. Ako do sledećeg niste. Da, ako do sledećeg niste. Ćao.